Dobro večer sad ovako zvanično. Dobrodošli na intervju koji smo nazvali onako kako je nazvana i knjiga našeg večerašnjeg gosta. Ja Tajkun. Gospodine Miškoviću, dobro večer. Večer. Dobrodošli. Hvala vam što ste odvojili ovako vreme za nas preduzetnike. Sad ste isto dok smo sedeli ovamo rekli koliko je važno da razgovaramo jedni sa drugima i sigurno ćemo se kroz naš razgovor dotaći te teme, ali ja bih voleo da se vratimo malo na neke početke. I čitajući vašu knjigu, jedna od stvari koja mi je onako zapala odmah za oko bilo je vaše bavljenje sportom i u jednom trenutku ste rekli da ste imali sreću kad vam je pukao mišić. Pre nego što se dotaknem te teme, hteo bih da vas pitam koliko je to što ste se bavili sportom u jednom delu svog života i mladosti bilo značajno kasnije za biznis i za uopšte vaša neka životna onako viđenja i sve ono što ste kasnije uradili u životu? Pa ovo i tačno je, ja sam kad sam završio srednju školu polagao primni Beogradski ekonomski, u Sarajevu ekonomski i u Osijeku, oni su imali razvijen atletski klub, su mu upisali bez prijemnog i normalno da sam u prvom redu umislio na svoje sportske rezultate. Međutim, slobodno mogu da kažem, ja sam veoma srećan čovek. Došao juni, ja sam položio preduzetničku obuku i političku ekonomiju kod profesora Vlaškalića, to je čuveni naš profesor na ekonomskom fakultetu, bio je predsednik, malo ovaj mlađe da podignem, Centralnog komiteta Komunističke partije Srbije i bio je jaka ličnost. I to. I zahvaljujući toj povredi. Ja sam želeo da budem prvak Evrope. Želeo da se bavim, da imam uspeh u sportu. I onda sam počeo da razmišljam i postavio sam sebi pitanje šta će mi kažu roditelji. I onda seo, i pošto predsednem, umem dosta dobro da radim, položio 6 ispita i jedan imali smo u septembru, jedan smo imali pravo da upišemo, drugo da ga prenesemo za oktobar i položio oktobar ili tredje godine. Znači, bio sam na ivici. A pošto sam kao sportista imao i stipendiju koja nije bila mala, dobro smo primali, ja sam relativno dobro živao. I uopšte nisam razmišljao da treba da se toliko uči. I onda sam razmišljam dalje. Da nisam to učinio, ne znam da li isto imao neke još posebne uspehe, jer imao sam ozbiljnu povredu, ali sigurno je u to vreme bila popularna tombola. Nije kao sada. Svi su imali tombolu. Ja bih prodavao na listićima prste vrlo tanke i prodavao listiće na nekoj tomboli. Ja vam ovo ozbiljno pričam, a neću šalu da napravim da bi vas nasmejao, ali vrlo loše bi se moja karijera završila da nisam imao tu pobedu. Koliko često ste imali priliku sad u životu kad se osvrnete možda da su tako neke stvari koje su se u tom trenutku da su delovale loše, a da su kasnije bile nešto što vas je usmerilo ili poguralo u onaj dobar pravac kud biste trebali da idete? Ima mnogo takvih trenutaka, ali ima i kontra trenutaka toga, koji kreneš dobro pa završiš loše, ali u principu mora da budeš uporan u to što radiš i onda ćeš sigurno izgurati. U vašoj knjizi spominjate isto i vašeg oca Đorđa i raznorazne neke dogodovštine sa njim. Šta su neke najvažnije stvari koje ste naučili od oca? Pa prvu trgovinu sam naučio od oca. Ja sam im prodavao na vašarima sandale, ono, baletanke, ono, obuću. I on mi kaže, ti mi reci koliko šta. I on kaže, evo 45, ne znam sad, ne mogu da vam objasnu, da li 1000 šta. Kaže, a može da ide do 40. I dođe čovjek, kaže, ja mu kažem, 45 to košta. A on kaže, pa ne mogu, skupo mi to. Rekao, 40. A on mi gleda i ode ovaj. Dao sam mu ja robu i on ode, kaže, dođu vam. I među 40, 45 imaš i 41, 42, 43, 44. Kaže, shvati čoveče, gde se tako prodaje. I onda, znate onaj što se, kad pođe, ti ga uhvatiš za ruku, pa kažeš,
Mogu da ti dam, ali molim te da nikom ne pričaš. Jel primenjivo ta filozofija i danas na... Jeste, apsolutno primenjivo. Ja sam tu stradao u Americi kad sam bio za telefon, to je bilo 84. 3. 5. ne znam tačno. I tad bi bio što da imaš telefon u dvorištu da telefoniraš. Znate, ono 80-100 metara izađe tim telefonom i ovi žuti prodaju telefon. Izvinjavam se na izrazu žuti, ali ne znam da su bili, ali su žute rase. I ja kažem, koliko ovaj telefon? Kaže, 400 dolara. Skupo. Kaže, 300. No, pakuj. I odmah ono, pakuj. Bo neću da kupiš, šta ti mi pakuješ, ne da kupim. I on kaže, i ja polazim da kaže, koliko ti daš? To je vašarski štos. Rekao, 100. Kaže, pakuj. Izradim 80. Evo, Moravca koji znam iskustvo, otac me učio i opet sam tradao kod žuti. Kroz knjigu kažete u jednom trenutku treba da se zaposlite u jednu firmu i dobili ste savet od, ako se dobro sećam, ja mislim da je prijatelj neki koji vam je rekao da ne birate firmu gde će vam biti lako da radite. To i mladima savetu. Znači, najvažnija stvar je mladi da počne da rade u firmu. Sad ću tu moja Marija i Tanja da se bune. Zato što popustili su sa nekim stvarima i normalno je, uvažavam te nova pravila. Znači, mora da počneš da radiš u firmi gde mora da odeš sa svom posao, gde moraš da se obučeš da se zna kako se oblačiš, gde ima red i disciplina. I ja sam tu sreću imao, počeo da radim u Jugobanci, imao direktora Gvozdjana koji je bio vrlo strog i na neki način tu sam počeo da učim red kad mora. Naprimjer, ja se sećam, oca odvezem na Vašar u Zaječar, ujutru ustanem u 2 sata, odvezem njega i vratim se, ali nikad nisam zakasnio na posao. Nikad nisam zakasnio na posao. To je bilo ta pravila. Sad, evo, oni uvode to i ja normalno ne bunim se ništa da ima klizno neko radno vreme. Tako. Uvažavam pravila. Šta da radim? Menjam se i ja da vam kažem. Jedna od zanimljivih stvari koju kad pročitate u knjizi vašoj je veza između čistih cipela direktora i uspešnosti biznisa. Hoćete da pojasnite malo to? Hoću. To sam naučio od mog generalnog direktora. On je bio jako pedantan u svemu i normalno. Sve što isto da se ne bune opet Tanja, sve što mi radimo, nismo nigde videli to. Mi u Delti nismo ništa izmislili naše baš da bude. Uglavnom to postoji u svetu, u Evropi ili na neki drugi način, ali uglavnom to smo videli, to i ja sam. On je imao izuzetno pedantno čiste cipele i odemo u Kraljevo, kad smo jurili one devize, župa je imala 100% sirovine, 100% bile uvozne, jurili devize, Jasen, dada se firma, drvo izvozili da kupimo. I mi stignemo u 10 do 10 ispred firme. I ako idemo, kaže, ne, sačekaj da idemo tačno 10, ne idemo pre, možda imaju neki sastav, nešto, i mi tačno 10 minuta uđemo, generalni direktor, burek na stolu, kao, dobro ste došli, ajde, sedite da jete. A ja gledam ovog, moj taj generalni direktor bio je Tasić, on je bio nosilac Partizanske spomenice, ali nažalost bio je na Golom otoku 3 godine i to iskustvo ima, bio je ujedno teran, obučen, tako da se uče sam od njega. Digli ste tu kompaniju na zaista jedan neverovatan nivo i dobili i nagradu Avnoja, je li tako? Da, da, da. Najmlađi... Ja ponekad pogrešim, kažem, dobio sam Nobelovu nagradu. Ali stvarno, ne namerno. Da. Dobro, imate knjigu možda za književnost, stigne i ona. Malo mi izgurali. koliko su ta sva znanja koja ste stekli radeći u tom sistemu, bila od koristi kad ste rešili da pokrenete Delti? Mnogo bila su od koristi. Župa imala 100% uvozne sirovine i kad sam ja došao u firmu, bez obzira što sam imao generalni direktor, on je meni prepustio vrlo brzo, totalno vođenje firme, posle vrlo brzo otišao u penziju i ja sam video, oni su imali glavni problem da nabave divize. To je prvi problem i taj sam problem ja preuzeo da radim. I drugi problem je da, što je vrlo značajno, kalkulacija na svaki proizvod imate, bilo da li ste u trgovini, bilo šta radite, mora da znate da li gubite ili dobijate.
To je osnovno, zašto propala Turistička privreda? Oni su čekali bilans da izađe, da bi videli kako su poslovali. Morate da imate rezultate nedeljne, ali ako ne nedelje, mesečne obaveze, evo tu mogu da vam kažu i Marija i Tanja, mi stalno, posle svakog raspravljamo tim rezultatima šta je kako. Znači, rezultate da vidimo kakvi su na bazi toga za uzimu obi. To su vrlo značajne stvari. A to je, znači, imao sam te dve osobe i kalkulacije i devize. Devize sam na volju okrenuo po Srbiji, normalno, najviše se držao kod, u Požarecu, kod Rakčeta, nekog čujenog direktora banke, to je jedan izuzetan čovjek koga normalno ovaj sistem uhapsili i umro na jedan težak način. Baš mi ga žao, ali inače, Požarac je bio grad koji imao totalno obezbeđenu, ne znam, ovde mlađih ima dosta, kafa, ono kad je bila nešto sa benzina, u Požarcu bilo sve. I onda nabaviš devize, a onda sam vrlo lako video šta je suština, zašto Slovenci ovako stoje, zašto mi Srbi ovako. Slovenci, to u knjizi imate lepo isto. Slovenci su kupovali kod nas voće naše, drvo, sve ovo što je izvozno. I uvek su plaćali našim prodavcima 20% više nego drugi što su. Zašto učinili? Pa zato što su na bazi tih ostvarenih deviza uvozili određenu robu, imali, oni su šarci bili industriju uglavnom, imali, neću da ih pocenim, ja sam đak slovenački, imali tu šarci bili industriju i onda su to nama prodavali, onu belu tehniku, odela, znate, ono sve, pojedno 100% skuplje i svi smo trčali za slovenačkom robom. To je bilo suština. I onda kad sam ja to video, vidio sam šta treba da radim. Znači, moja župa je bila kad sam ja stigao, pa Boga mi na ivici, da bude na nuli ili da promašili smo s nekom velikom investicijom, ne ja, pre mene, i onda smo bili na ivici da likvidiramo čak. I onda sam video uz pomoć Slovenaca, ali nisam naučio. Ništa od bazne proizvodnje. Onda smo počeli sa dolin čuvenim. Uvezemo u buradima i pakujemo onim manjim. I onda smo počeli da radimo totalno, i Slovencima prodavali, kloroten neki čuveni. To smo najviše prodavali Slovencima, uvezemo pa prepakujemo. Znači sve ono što su radili Slovenci, to smo radili mi i to su bile zarade neviđene. Onda smo mi bili poznati po proizvodnji ksantata, to je sredstvo za flotiranje rude obojenih metala i jalovine. I sve se izvozi na zapad, a sve sirovine su bile sa takozvanog kliničkog tržišta sa istoka. To su, znači, dinarima uvozimo. I ksantate smo prodavali, imali smo od 10% pozitivne razlike dobiti do 40% gubitak. I onda Hekst i Cianamid, Hekst je nemački, to je jedna multinacionalna kompanija ravna BASF-u i Bayeru, a dođe kod nas, kaže, pa molim vas, kako možda prodajete po ovim cenama? Rekao, pa možemo, ali hoćete da za vas da radimo? Kaže, i onda mi počemo da radimo za Hekst, pod njegovim brendom. Onda Cianamid američki dođe i isto pita, kaže, možemo. Počemo i za njih da radimo pod brendom Cianamida. I mi smo u jednom trenutku imali 42% svetske proizvodnje. Zato što smo gubili od do 40%, ostvarivali devize, za te devize uvozili pesticide, robu, široke, razne stvari. To su enormne zarade. To nije normalno koliko se zarađivalo na takvim stvarima. Tako su Slovenci živjeli. I tako su stvarali. E, kad imate dobar rezultat, ti stvaraš i kadrove, imaš i plate, imaš sve, možda školuješ ljude, možda da putuju ljudi. Vrlo bitno putovanje. Ja kad sam postao generalni direktor, prvo što sam uradio, dozvolio sam, pre putovao samo taj moj Tasić, dozvolio sam, ja ne putujem više, ne idem u Heks. Zašto? Pa ako bi se ja posvađao sa ljudima iz Heksa, to bi prekinuli saradnju. Ako se moji posvađaju, onda ja idem da pomirim i to sve nastane. Znači, vrlo bitno je to iskustvo, to znanje koje postoji i mislim da, da mi je to... Ja mislim da sam imao veći uspeh u župi nego danas u Delti. Sad ozbiljno kažem. Ali kako smo radili? Pa isto smo radili kao i sada. Imali svoj restoran, sve najbolje svoje. I dođe Miki Savićević, da me posjeti Miki Savićević za mlađe, da kažem, generalni direktor Geneksa je bio. I normalno, odemo na ručak, kod nas u fabrici, šampanjac za aperitiv. On padao, padao. I gledao kako to funkcioniše besprekorno. Kad imaš pare, možeš sve da organizuješ i napraviš. I sve da imaš. A možda, ali moraš da zaradiš pare. A zarade para u Srbiji je glavni problem bio što smo mišli u ti bazne proizvodnje.
Tu ne može, ne možda konkurišite vi nekim multinacionalnim kompanijama, jer imate tamo za katodne cevi, elektronska industrija Niš, bilo Gorenje iz Slovenije i Riz iz Zagreba, mislim da se zvao, to su proizvodili televizore. I onda normalno, ovi naši pametni odmah će da vide kako se proizvodi televizor, glavna komponenta za proizvodnje televizora katodna cevi. I krenu sa nekom velikom investicijom, ogromna investicija bila za proizvodnju katodnih cevi. Dok se ta fabrika katodnih cevi završila, pošto uglavnom sve investicije veoma kasne, više se ne ugrađuju katodne cevi u televizor. To je glupost da jedna mala zemlja poput Srbije ili bilo koje druge ide u takve proizvodnje. Mi mora da se bavimo na drugačiji način, a to je znači osnovno ono što u Srbiji treba da se rade, da se vide šta je to strateška stvar gde država Srbije pomaže u razvoju. A to nema šta da izmišlja, vi znate. To je poljoprivreda i je osnovna stvar koju treba da smo mi 45. počeli umesto ovu mašinu gradnju, što smo po Srbiji razvijali, počeli da gradimo navodnjavanje. Danas bi, neću da kažem Holandija, ali to ne smijem, danas bi Srbija bila, verite mi, jako razvijena zemlja. Naša poljoprivreda je, bez obzira što je forsirana, jako niska. Iz tako jedne ogromne kompanije odlučujete se da pokrenete svoju firmu u trenutku kad je to i dalje za naše... Ne, odlučujem se. Iz takve kompanije ja sam sagledao. Svi moje kolege iz Kruševca, 14. oktobar, Trajal, to je Miloš Zakić bio, sve su to bili generalni direktori ASO-vi. Ja, svi su bili godište mog oca. I ja vidim, nijedan od njih nije normalno tišao u penziju završiti. Te sredine gutaju ljude. Svi su isterani, smenjeni, razne afere doživjeli i ja onda vidim brzo da ja moram da idem za Beograd. U tom trenutku Sloba Milošević, pošto znao poslovanje, me pozove da ja budem premijer. I normalno, Sloba, pošto svako prevario, prevari mene, dođem ja u Beograd i on kaže, ej, mora da bude Stanko Radmilović, a ti budi potpredsednik, pa postićeš ti, on ide u saveznu vladu, a ti ćeš biti. Ja sam već došao, nema šta, dao sam porodicu u Beogradu. I što me nije slagao, dao mi svoj stan. Jer on je otišao u vilu tada, postao veliki, a ja sam suselio u njegov stan. I normalno. Jel ste rekli da ste naterani u preduzetništvo? Pa ne. I onda sam video. Video sam ko je Sloba. Sloba nije nacionalista. To uopšte, to su priče za mene. Sloba je vlastodržac. I Sloba je jedan inteligentan čovjek bio direktor banke u Njujorku, ne može da bude jedan stvarno. I međutim, on je imao veliki problema u svojoj supruzi koja je bila, misle da je Roza Luksemburg. I ona je žele komunizam da sprovodi. Ja ovo stvarno vam govorim. I ona ga, ona je, nije, u statutu tom SPS-a je pisalo da je dominantna društvena svojina. Ja nikad nisam bio član SPS-a, nikad nisam bio ni jedne stranke. Ali to je osnovno i onda je on na neki način pokušao da me ponovo vrati, pošto sam ja vidio da ne može, i onda mi pozvao me, pošto odlučio da idem, i onda mi ponudio ja da budem generalni direktor. Ja prvo ne mogu da budem generalni direktor, nemam pojma, vozio sam se možda 10 puta avionom, to je to, verujem da budem generalni direktor, ja šalim se malo, ali nisam. I odbijem to. I Izraelec je bio jedan izuzetan čovek i veliki prijatelj, lično sam bio sa njim, i odbijem to i onda da se vratim u Kruševac. Vi znate šta znači vratiti se u te sredine. Ja odlučim u to vreme, kad su samo kriminalci i nezaposleni pravili firme, odlučim da formiram firmu. I dobro, imao sam zaleđeno, imao sam firme iz Slovenije, Austrije, ovaj s kojim sam ranije radio, gde su mi oni obećavali posao da mi daju da mogu ja i moja porodica da živi. Onda nisam želeo da primim ljude iz nekih kompanija drugih, znači ja sa 4 pripravnika krenem, uzmemo 2 sobe u Slaviji i počnem da radimo biznis. Dobro, 1000 stvari, pogodnosti posle počeli da se javljaju, koristili, razvijali se. Šta su neke stvari koje ste morali da menjate kod sebe u tim početcima? Pa ja sam radio kako sam u Župi radio, isto sam radio, stvarno. Jer u Župi sam imao totalnu slobodu, jeste bila ta društvena svojina, imali radnički savjet, znate, i oni ouri. I ja i sad tu hijerarhiju poštujem u Delti. I ja sam birao direktore Oura, normalno, niko sve, rukovodio se ja biram. Odabro njih, a oni su birali ko će da im budu radničku savjetu. Ja nikada nisam imao ni jedan glas
na radničkom savetu dok sam bio generalni protiv. Sve bilo jednoglasno, a na svim referendumima, tad su bili stalno referendum, ja malo šire objašnjavam ovim mlađima, možda ne znaju, referendum za jedno, za drugo pitanje, i tako smo imali referendum, nije bitno zašto, i u tom našem moru pesticidi imao sam neku Tomu Bradu, direktora, gde ja čujem nije mu baš najbolje stanje. Ja ga pozovem, Tomo, čujem da ti nije najbolje stanje u fabrici, upamti, ako ispod 90% dobiješ, nema milosti, mora da budeš menjen. I kaže, direktore, ma ne, kako ja? Rekao, dobro Tomo. Završi se referendum, ja pogledam rezultate ujutru, ponekad ujutru bilo, Toma 100%. Rekao, zovite mi Tomo. Dođe Tomo. Tomo, šta si radio? Pa šta sam radio? Zbog vas sam izgubio ceo dan. Kako si izgubio? Pa sedio sam do glava da se glasaju. A on gledao kako će ko da glasa. I normalno 100%. U tim početku... A to je bilo... Ko tako nije radio? Nego pustio sam upravljanje da deluje. Ej, vi stvarno ovde ne znate da generalni direktori kompanija kao što je Genex ili bilo, nisi imali pravo na reprezentaciju. Jer pare su bile u ourima. I on treba da ide kod direktora Oura da mu potpiše ono pismo da može da ruča, razumete me? To je bilo strašno. To sam upravljanje, glede, to je Kardelj izmislio, ali nije on to loše izmislio, da vam kažem. To postoji, znate sami, na zapadu i sve te kompanije, kako su organizovane, ali je suština u tome što ta hijerarhija nije prekinuta. I onda je to sam upravljanje ubilo srpsku privredu, druge manje, a srpsku privredu razorilo, totalno razorilo. Ohursko i samoupravno odlučivanje u tim firmama. Sam malo odužio. Ne, ne, sve je okej. Kad ste na tim početcima, pretpostavljam da ste se tad vi bavili zapošljavanjem ljudi. Šta su bile važne stvari koje ste gledali kod njih? I danas ja koristim taj izraz. Šac metoda. Znate šta je šac metoda? Pogledaš ga, oceniš, ovaj može, ovaj ne može. Pa ja, ali stvarno ovo kažem. Pošto Marija, evo, tu vam je, ona je glavna za te mlade lideri, zapošljavanje. Ja danas, to kako oni zapošljavaju, verujte mi, sad ovo stvarno govorim, mislim da me ne bi zaposlio. Ne bi položio to. Ja stvarno ovo mogu govoriti. Ne bi položio to. Imaju znanje ovo, potraživanje. To su ozbiljne stvari. Međutim, ja zamolio sam i mislim da prihvatila sam. Kaže mi da prihvatila, sad nisam siguran. Možda da proveravamo. Suština je u tome što mora postoji ta šac metoda. Naprimer, moji saradnici ne vole da dovode decu u kompaniju, videće se sa mnom deca. I ja ih onda pitam, ja stvarno mislim da decu muče sa školom. Mnogo uče. To nije, škola mora da bude lepota, da se igraju, da uživaju, ali ne škola samo, i fakultet. Nemam ja visoko mišljenje, nemojte sad da pogodim tu nekog, da povredim. Sad, oni koji kaže imam prosek 10, imam Vukovac i ovo, mislim da to nije dobro, da to je zabava. Znate kad počinje da se uči? Prvi radni dan na poslu. To vam je najvažnija stvar, ja vas molim. Tada učite i tada tražite specializaciju. Nemam ništa protiv, da se razumemo Vukovaca i ovih 10, ali oni treba da idu putem da budu profesori, naučni radnici, ali operativno ovo, nema potrebe da ima sve desetke. Ali je bitno da razume, kad kažem šac metoda, pa vi vidite nekom ko je sposoban, šta je kako. Mislim, bar ja se nadam da mi, pored svega ovoga, sagledamo i kakvi su ljudi. Vrlo je bitno, normalno. I oblače, ne neko oblače, ali isto za biznis, da li je bitno oblače? Veoma je bitno i za biznis oblače. E sad imaš izuzetke, ne govorimo o izuzetcima, nego govorimo u principu čemu mi pridajemo značaj i mislim da imamo izuzetnu kadrovsku politiku. Mi sad primamo tu 10. generaciju mladih lidera, to je oko 250 ljudi sa tom 10. generacijom, to je potencijal da nas oni vode deltu, osim ove nove biznise što imamo, a mislim na nove biznise, a na nas to primamo sve sa strane i veoma plaćamo. Čak sam rekao, jutro sam rekao, ja vas molim, možete vi da najdete neko i da kažete kao fudbalera, da mu platimo 200-300 hiljada da pređe kod nas, da dobije stan odmah da pređe kod nas. Jer mi sad te stručnjake moramo da nađemo na tržištu. Mi nismo u tom biznisu, ali zato u agraru, distribuciji, ovim biznisima gde postojimo, nemamo plejadu, sve su naše kadrove. Imamo te mlade lidere već, koliko ima 30 njih, već su direktori u Delti. I da je to vrlo značajno školovani. Mi imamo neku kulturu,
Deltinu. Ne kažem da to neka kultura ekstra, svako može stvoriti tu kulturu, ali, na primjer, mi ne možemo da primimo, da ne čuje Lučića, što pričam, čoveka koji je bio u Telekomu ili EPS-u 3 godine, da ne može da ga vratimo kad dođe. Ako samo 3 godine proveo mlad, ne može da ga vratimo više u naš sistem, verujte mi to. To je vrlo opasno kad ode tamo, nije primećen. U Delti svaki mlad čovek je primećen i to je vrlo bitno. Ne treba samo plate gledati da date. Mladim ljudima, vi ovde koji sedite, prosto, što znam koji profil ste ovde vi, vi mora da sednete sa mladim, da ga izvedete na ručak, da pričate sa njim. Da, najvažnije je da čovjek im vidi perspektivu i normalno, on mora da bude vrhunac, ne samo u znanju, nego i u nagrađivanju. Ja ne smijem da vam kažem koliko naši ljudi zarađuju potpredsednici, to su cifre koje stvarno su ogromne. I osnovno ono što ja mogu da vam kažem, u tom materijalnom statusu, ja sam davno sad taj svoj materijalni status rešio. Ja sada radim i bavim se da moji saradnici budu bogati ljudi. Dotakli smo se sad dok smo sedeli ovamo pre početka razgovora jedne teme koja je onako i prethodni panel koji smo imali je bio negde posvećen tome različitim tim fazama i jedna onako jako kritična faza je taj deo delegiranja i decentralizacije. I spomenuli ste da je to jako teško. Je li vama to bilo teško u tim početcima? Mnogo teško. Ja sam znao da to mora da uradi. I otprilike ja sam tu decentralizaciju napravio predno 15-16 godina, tako. I Ivana Veselinović, ta moja prva sarnica od tih 4 pripravnika koje sam primio kad smo bili u Slaviji, kod nje gužva, dolaze ljudi. Ja gore sam sedim, vrtim u lovku. Niko ne dolazi kod mene, zato što sam prenuo to sve posle. I veoma mi je teško bio. Mnogo je teško odreći se toga. To mora da znate. Ali morate to da učinite, verujte mi. A bit će vam teško. Evo, samo vam to poručujem. Morate, ali bit će vam teško. Jer ne možete, sve što, velike odluke ne mogu da budu lagane. Nije meni bilo lako. I danas, znači ja danas, to sam rekao i sada, večeras, ja danas sve svoje sastanke planiram kad može Marija, kad može Tanja, kad može Jeremić, kad može Milka, kad mogu oni. Znači ja se prilagođavam njima. Inače, ja, verujte mi, nikakvu partiju, meni je drago da dođete kod me u kancelariju, ja nemam ni jedan papir na stolu. Ništa. Znači ja, apsolutno, znate ono, ima moja teorija, ta, da se sad nasmete malo, ja smatram ljudi koji mnogo rade, da nemaju vreme da razmišljaju, da ne može se razvija firma. Da bi se bavili razvojem, morate da budete imate slobodno vreme da gledate kroz prozor, da razmišljate. A inače, ako stalno radite nešto, ne možete da razmišljate. Sad ozbiljno govorim ovo. Jeste vi to osvestili sami ili ste... Sam, to sam sam. Sam sam uvidio da ne možeš da radiš. Imao sam taj period kad sam radio stvaranje Delte. Sad sam ustajao mnogo ranije nego sada. Ja sad dosta spavam. Kad kažem dosta spavam, 7 sati kad saberem ukupno. A pre sam ustajao, pogledam i 4:30, 5. I taj period do posla sam razmišljao i dolazio na ideje šta i kako. To su stvarno bili teški. Naravno, imati bank, da vam pričam one napise, nije tad bilo tolikih, ali imati banku i da izađe negativni tekst, povuku ljudi pare, pucaš obavezno, nema šta. Tako da ta banka mi je došla do ovde, inače kad smo je prodali, uzeli smo dobre pare, ali govorim koliko je teško danas imati nešto u Srbiji, ili jednostavno mogu u parlamentu, nešto u parlamentu, pa znate koliko je bilo diskusija o Delti, o Miškoviću, da ne pričam. Šta mislite, što je u našim medijima ta neka praksa? Danas smo baš govorili oko toga da vi generalno jako, gotovo ja mislim da je nemoguće da nađete bilo šta pozitivno kao vest u mainstream medijima o preduzetništvu. Pa zašto? Pre dok sam ja bio, ja sam 6 meseci bio potpredsednik vlade, te komunističke, ja nisam bio biran, da se razumemo, ja ne bih dozvolio da me niko bira za kruže, nego imenovao me Sloba i to sam bio. Znači, naši mediji su vam, sve su to lični interesi. Ne postoji danas medije, vi možda gledate, bez obzira, ja gledam N1 i Novu Vest, normalno, ali to je jedna strana, ovo je druga strana. Vi nemate sredinu, vi nemate danas mediji, a neću da govorim, ja kad sam bio potpredsednik te vlade komunističke, ja sam imao na televiziji raspravu u vezi privrede. Imali smo stolove,
privrednici diskutuju. Toga više nema. Pa zašto nema? Ne vidite o te političke teme. Da mi ne dirate. Da ne pričam. U tim početcima jeste imali možda nekad da porazgovarate sa nekim ili da pitate nekoga nešto o, recimo, građenju vaše kompanije tada? Pa ne, samo napolju. Dosta ima. Mi savjetnike, znate koliko imamo? Dosta imamo promašene savjete. Neću vam kažem za tu logistiku DTS, tu smo dovodi ispromašivali, ali dosta imamo dobri stvari. Znači, Delta je organizovala kao sve zapadne kompanije na način i odnos prema organizaciji. Evo sad, na primjer, tu logistiku što govorim, pravimo novu organizaciju i normalno konsultujemo ljudi iz inostranstva najviše na koji način da funkcioniše. Nema razloga, to sam njima rekao, moram da ponovim, kad sam sada popio kafu. Suština je što na neki način to što je već postignuto u svetu, mi treba da koristimo. Znači, nama je mnogo lako, ovde koji sedimo, mnogo lako. I u našoj vladi je mnogo lako, našem predsjedniku je mnogo lako. Zašto? Zato što je sve u svetu je već dostignuto šta treba da se dostigne. I mi ne treba ništa da idemo napred. Mi treba samo da prepišemo to što oni rade. Znači, nemojte da se mučite sa novim stvarima. Sigurno je to što proizvodite, verujte mi, već neko proizvodi. Idite da vidite i samo prepisujte kako se organizuje država. Pa to je najjednostavnije vidjeti Austriju, Finsku, Slovačku. Kako su one organizovane, tako da se organizuje. E, bit će problem kad budemo stigli njih, kad budemo trebali nešto novo da imamo. E, to su veliki problem. Ja neću to da doživim, ali Boga mi mislim da i vi nećete doživiti. Ali, hvala na aplauzu, ali stvarno vam kažem, nemojte ljudi da se mučite, vidite kako se radi. Ja vas, mi to činimo. Mi danas imamo, sad sam rekao, ovo, imamo dva direktora Danca. Generalni direktori u firmi našoj. Ima više savjetnika ti, ali ja govorim o koji rukovode. Jedan da tovi svinje, direktor je, a drugi za mleko. E, zamislite sad Velju Ilić i takve moje Srbijance, Moravce, kaže, Mišković doveo iz Danske čoveka da mu tovi svinje. To je nauka tovljenja svinja. Nauka je dobijanje mleka. Zašto? Mleko nije jednostavno, uopšte nije jednostavno dobiti 25 litara. A to je, na primjer, tu si na nuli negde, 25, 26, 27, tu si na nuli. E, da bi dobio 35, to je nauka. Tovljenje svinja, suština je, vam je u ceni, tenis, taj čuveni koji napravio ovde, znate sami šta i kako, on ima, imao, sada ne, proizvodnju svinja, kad sam ja to gledao, evro. A kod nas je bilo evro i 25. Mi smo sad došli do evro 10. Znači, suštine, sve vam je znanje, znanje, znanje. Ja sam rekao, sad hoću da ponovim. Moja želja, ali neću sigurno tu želju da ispunim sebi, da napišem knjigu Znanje, neznanje. Radni naslov. Kao što ja tajkun, to nije naš naslov, mi smo to predložili i prihvatili. Znači, sve vam je u znanju, mnogo znanje treba. I to znanje oplemenjujte, stvarajte tamo ko su već postigli te uspehe. Nema razloga da izmišljamo jabuke, znate kakve mi imamo, to su te klubske jabuke. To su jabuke gde smo kupili to znanje, kupili ljude. I onda kad smo počeli da radimo, pre 15 godina smo jabuke počeli, i oni treba da dođu da nam režu jabuke da režu, i kaže, gospodin Mišković, mi hoćemo, ali vas molimo da nam obezbedite ljude koji nikad nisu radili u voćnjaku. Kao u banci, mi smo s Barclays bankom na Kipru je bila i radili, to je ogromno slovenske banke, i ja ih molio da samo dvoje odu iz Delta banke tamo primenjujući ovu metodologiju da uče. I oni, ne, ne, i na kraju su popustili, sam bio jako pre. I onda su kao, ali imamo jednu zahtev, šta? Da nisu radili u banci. Znači, opasno je kad čovjek nauči naopako, je teško promeniti to. Znači, molim vas, sve vam je u znanju, a sve, znanje već uglavnom iz svih domena postoji. Samo treba da ga... I nikad znanje nije skupo da se plati. Mi smo doveli kubertu za maloprodaju. To je 800.000 evra, platili smo ga za 2 godine. I da nije bilo njega, mi ne bi razvili maloprodaju. Ali da smo ga slušali, kako je on rekao nam, mi pukli. Zašto? Ne može tehnologija kroz zapad da ti dovedeš
jednostavnu Srbiju. Znači, to tehnološko znanje da, ali ga prilagoditi našim pravilima, to je vrlo značajno. Ali nemoj da se stidite, ja vas molim, tražite znanje svuda po svetu, vrlo rado, naročito vaša deca, ako šta, kako, pošto imamo već takve slučajeve, mogu dođu u Deltu da rade ljudi. Ja sam rekao, predlagao sam Milu Đukanoviću, kad sam nekad imao odnose, nemam sad odnose, da ne... predlagao sam, Milo, pošalji 20 mladih u Deltu, pa ne budu godinu dana, pa godinu dana neka odu po Evropi. Od toga vrati se 10, ali ti 10 podiće Crnu Goru. Ne može, nema znanja, ljudi, shvatite, znanje, znanje. Ja ne mogu da vam pokažem, nemam izraze koliko je to značajno. I vaši mladi, nemojte da počnu kod vas u firmi, ja vas molim. Kad smo ja i Marija razgovarali jednom prilikom, ona je to baš rekla, da to znanje, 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 da vaše saradnike probude u pola noći, će da kažu. Kad ste vi to negde osvestili i na osnovu čega i zaključili da je to ključna stvar za vaš uspeh? Pa ja sam još u župi to sagledao sam, evo verujte mi da to nigde sam video sam, zbog čega odem ja, šta sam metoda, odem u Trst, u Trst u Milano. Ja pogledam restoran, kako rade oni. Ja pogledam restoran, odličan restoran, ručali. Ja za večeru pitao, kaže, gde će da idemo? Ja mislio, to je jedini restoran, najbolji u Milanu i nema šta. Rekao, ovde isto, čoveče, šta će, meni odlično. Međutim, znate u Milanu da ima isto takve restorana. I suština što ja vidim, za večeru isti konobari me služe. Ako mene znate kako bilo na Bagdali, dođu partneri u dva, posvađamo se, dogovorimo, odemo na ručak u tri, u pola pet dolazi konobar da zaključi, jer dolazi druga smena i ostavimo do 10. Znači, dve smene moja Bagdala restorana ima u Kruševcu. A u Italiji jedna smena. Eto, to je prosto znanje. Oni su rade od 12 do 4 i onda rade od 8, 7, ne znam, do 11. Znači, to je sve znanje. I vođenje restorana znanje. Sve vam je znanje. I zato kod nas, kad sagledavamo, nema rezultata. Pa nema rezultata zato što nema znanja. Jer da imamo znanje, mi ne bi razvijali ovako mašinogradnju, nego bismo ulagali, što govorim, navodnjavanje i danas bi Srbija, neću da kažem, stigla k Holandiju, ali bi imala sigurno daleko veći izvoz nego što danas imamo. Vi znate šta znači poljoprivreda danas. Malo sam proširio. Ne, sve je okej. Kad govorite o sticanju znanja, šta su bile možda neke vama najprijemčivije metode? Je li bilo tad možda neke knjiga ili ste više kroz praksu? Ne, ovo. Skupovi raz. I kroz praksu. I odem u Hekst i vidim i kako sede i kako se oblače. Znači, šac metoda. To je ta metoda. Odite i vidite kako drugi. Ja vas molim, to osvajate. Ako pošaljete mladog čoveka, i kad se vrati, vi ga pitate šta si zapazio. Ako ništa drugo, treba da kaže, onaj gelender, baš rukom lepo da ga držiš ovo. Pazi, onda taj nemoj da ide više. Ili ima neki, ne mogu da zapazi. Vrlo bitno da mladi ljudi što više vide. Jer vidjeti, mi smo se šalili nekad, ovaj Trst, pošto znate, u Trstu sam dosta trgovao, ovaj Trst gotovo da propadne. Zašto? Puno radnje robe, čoveče. Kod nas bilo, nema robe. I, znaš, rekao, ovi su gotovi da propadnu. I rekao, uđem ja, pa pokupujem sve ono. Znaš, jer to je bilo što kod nas, nisi mogu da kupiš sve, šta hoćeš. Jer nema za drugo. Nego može jedan komad da kupiš. Ako sve kupe, ja baš ne briga. I to vam je suština u tom znanju. To znanje u Srbiji se ne ceni, moram da kažem. Kad bi se cenio, onda ne bi ovako stanje bilo ni u državi, ni u privredi. Samo školujte. Ali nemojte, ja mlade ljude forsiram, ali ne znači da samo mladi, nego svaki onaj čovek koji je sklon i hoće da se menja, ne, on treba da se školuje. Onaj koji kaže, ej, tako radio moj otac i deda, je, sašaš mi ti, kaže, nemojte to. Znači, ljudi, ja se menjam svaki dan i ja imam tu čast i zadovoljstvo što imam mlade ljude koji me na neki način, stvarno ovo kažem, ja upuno učim od njih. Znači, vrlo je bitno da se menjamo, vrlo je bitno da usvajamo nova pravila, novo znanje, jer tako je jedino možda napredujemo da stignemo u Evropu. Jer mnogo zaostajemo, verujte mi, u svakom pogledu kad je Evropa u pitanju. U svakom pogledu. Organizacija države, to vam je osnova svega. Znate koliko je teško voditi Deltu, a zamislite voditi Srbiju. Koje znanje tu treba?
ogromno znanje, neću da vam kažem ministarstva i drugo da govore. Znači, to je osnova, ja stalno znam da ću biti dosadan s tim, ali je znanje osnova razvoja svakog društva. Kroz knjigu se navodi jedna zanimljiva situacija kupovine dva Opela, koju vi nazivate prvim strateškim planiranjem. Koliko je važno i da li ste vi od samog početka imali jasno definisane planove? Pa ne, u tom trenutku sam imao da sam želeo da imam Opel Olimpiju, to znate, su ono prazo, skoči žmigavac i zađe ovako, i to je bilo, i kupim auto, međutim, nije bilo rezervnih delova, ja kupim još jedan, pa smo imali dva za rezervne delove, i to je bila atrakcija sa tim automobilima, normalno, živeo sam jako dobro, i to je vreme studija. Kad sam švercovao tu šminku, nije to tajna u velikim količinama. Ali, znate kako, u studentskim domovima tamo pisalo, ama ne kupujemo baš ništa. Zato što to budu suđivali svi, ovo, kucaju na vrata. E, kad se pojaviš sa šminku, kažem, one ulaze unutra, uleto sam, da ne kažem, kako su bile obučene. I ja gledam njih, oni pokupili sve. Tako da ne pričamo o gubicima, to su prvi gubici koji se... kad se žene jel u početcima Delte jesu postojali planovi, jeste ih imali jasno definisani? Ne, to se rađalo. Ja sam imao, nisam smeo da se vratim, kako se vratim u Kruševac, shvatite, mislim da znate svi na neki način šta bi doživo da se vrati. I onda sam odlučio da počnem sa to. Onda se posle dešavale promene i onda ti raste apetit. Ali vi ne možete, na primjer, kad sam ja postao finansijski direktor Župe, to kad sam došao, ja dobijem kancelariju, veliki sto, ono sve. Ja kažem, kako bi ja voleo ovde da čekam penziju, ovo bi za mene bio najveći uspeh. Jer to je, ali apetiti rastu, posle kad sam, pa generalni direktor postane. I onda sam video, onda se gledavaš dalje, šta? I onda sam video, neće dobro da se završi ako stanem dugo generalni direktor u tim sredinama. Te manje sredine jedu ljude, to mora da znate. I zašto? Ja da sam napustio Beograd kad sam prodao banku, ne bi doživao hapšenje i ovo sve što sam doživao. Tako da, znači, bio sam rođen da idem dalje, međutim, ja smatram da je ovo moja zemlja, ja hoću ovde da živim, da radim, hoću da stvaramo ovako kako to Delta danas radi, a nekad, nadam se da će to da se ceni, da se uvidi. I sada ja mogu slobodno vam kažem, bez obzira, mi više nemamo tih problema direktno sa državom, nemamo ni neku pomoć, ali ono što je suština, što mi iz Delta, a sigurno sam da većina od vas ovde, mi ne radimo sa 50% privrede. Kako 50%? Pa danas vam je budžet, mislim, oko 13 do 14 milijardi evra, pa javna preduzeća, pa kako to kad odete, to ukupno što pod kontrolom države je skoro 50% ukupnog poslovanja privrede. Mi sa njima ne radimo. A znate kako nastali ovi bogati ljudi, odnosno veliki biznismeni u Češkoj, Babiš, Okelniš, koji je poginuo, nažalost, i ovo, oni su nastali, svi imaju te prirodne monopole, kad kažem prirodne monopole, mislim na telekom, na struju, na te stvari. Oni su zamislite da Delta ima telekom. Pa mi bi onda razgovarali pošto španski telekom da kupimo. Ali mi u Srbiji nemamo ništa od tih. Zašto? Nas država nikada, uvijek se nas je na neki način bila protiv nas. Ne znam koji izraz adekvatni da nađe, i ne možete vi, država je stvorila odnos da danas vi ovde koji sedite normalno i ja sa vama, mi nismo popularni, nismo cenjeni mnogo. To je zato što u Rusiji je sasvim drugačije. Ja bih volio da samo država odluči, ali ovde najvažnija stvar je da napadneš tajkune, oni su pokrali, tu nema šta dalje, a onaj čovjek prođe pored Crown Plaze i pogleda, ovo mogu da kupi baš, ma daj, nemoj im pričaš, ovo je ukrao. To vam je zato što oni ne pite, niti znaju, Delta jeste da radi distribuciju agrarovo, ali naše osnovno je stvaranje kompanije i prodaje tih kompanija. Prodaje tih kompanija, mi danas, naš kapital, kompanija je skoro 800 miliona evra, ali nije došlo iz profita ovog redovnog poslovanja, nego prodajem kompanije. Zato, kad dostignete neki nivo, ako traže neko da kupi, slobodno to prodajte,
Pa idete u nove cikluse, nove poslove. Tako da to je moja preporuka, da znate. A vrlo rado savjetnik, bio sam tu čak savjetnik iz Novog Sada, jedna kompanija nije poslušala i pogrešila. A onaj Milo Đurašković koji bio sa mnom u zatvoru, da ne pričam to. Pazi, Štrabak, izvinite, ne mogu u trenutku. Štrabak dođe i hteo da kupi. Pošto smo mi bili tu finansijski investitor, nismo se bavili tim, ali smo dali pare, 49% smo bili. I ponudio nam 200 miliona za sve puteve. I Milo, mlad čovjek, popalio se, zvali ga kralj puteva. I on je mislio, ej, šta ja da radim, kao prodam ovo. I on otkači ovo i onda mi prodamo Milu, posle nas pokapsili. I kako završuje? Završuje u zatvoru. A nudili mu ljudi 200 miliona. Ovde moraš vrlo osetljiv da budeš za svaku odluku. Ali najjača odluka je stvoriš biznis i kada prodaješ mora da bude u vrhuncu kad je dobro stanje. Sad se prodaju kompanije, sad se ne kupuje, ja vas molim. Ako je neko u agraru, nemojte agrar danas, zbog visokih cena ratarskih kultura, da danas vi znate, zemlja je skočila u nebesa. Morate, uvek kad nešto ne ide, sad se kupuju hoteli. Znači, ne možete kad nešto ide, tad se prodaje, kad ne ide, tad se kupuje.